čovječe svima. Dozvoljeno svima poželim dobrodošli u Srpsku nacionalnu akademiju. Gost udruženja Desanka Marković i gost Srpske nacionalne akademije u Torontu je poznati srpski književnik i predsjednik udruženja književnika Srbije, gospodin Miloš Janković. Miloš Janković, ako nije najplodniji po broju objavljenih knjiga, svakako je u tom vrhu kao izuzetno plodan srpski literaran stvaralac. Okay. Dobitnik je brojnih književnih nagrada. Pozdravim ga aplauzom. Gospodin Janković se odazvao na poziv udruženja Desanka Maksimović da uveliča obilježavanje jubileja ovog udruženja i na tome mu hvala. Ujedno, kao predsjednik Srpske nacionalne akademije, želim se zahvaliti Desanka Maksimović književnicima za saradnju 30 godina sa Srpskom nacionalnom akademijom. Živjeli. Konzule. Da počnem ja. Uvrajte svima, pa niko mi ništa nije rekao. Da ja pa nema, scenarij je fluida. A i bilo je zakazano prvo za 6, pa posle za 7. A Srbija obično kasni najmanje pola sata. Pa da, ja nisam žurio, moram da primijem. Pa ništa, pozdravimo gospodina Jankovića, konzulanta, da mu se zahvalimo što je došao ovde i što je ukazao tu čast i Desanki Maksimović u druženju i, ajde da kažem, svima nama koji smo ovde. Ja nemam više ništa da kažem, eto, to je toliko od mene. Izvolite. Ja neću dugo, svega 3,5 sata ću govoriti, tako da možete namoći se lepo, da. Da, Miloš Janković, 14. aprila 1963. u Beogradu. Taj 14. april ima više onako nekih odrednica u mom životu. Na taj dan je potonuo Titanik, tako da to ima dosta sličnosti sa mnom, taj Titanik koji tone. Na taj dan se ubio Majakovski, što je takođe nekakav znak, jer fali Majakovski, evo Janković, to je sasvim u redu. To poređenje, šta ja znam, ubio se i najstariji Staljinov sin Jakov u logoru, isto 14. aprila. To sad nisam baš sasvim siguran kakvi Staljin ima, ali ima nekakve veze sa mnom. Umro je Brana Crnčević na taj dan. Imao sam tu privilegiju da strica 11. aprila izvedem iz bolnice na njegov zahtev. Dovedem ga kući i on kaže, ima rak pluća. I kaže, sad ću ja vidjeti, kaže, da skuva kafu, a ti zapali jednu, pa stavi u pepeljaru da povučem dim. Ja kažem, pa nemojte striče, navisam bio sa njim. Rekao, mislim, ajde, kao bre, mali, samo nešto zvocaš. Ali nije, ja sam zapalio cigaretu, stavio, ali on nije rekao, ipak ne mogu. I igrom slučaja na moj rođendan 14. aprila je umro. I to bi bilo to uvodno, mogu još o tim brojima da vam pričam, ali bolje da o što kobojagi znam da radim, jer se lažno izdajem da sam pesnik. Dakle, a pošto sam u Kanadi i pošto sam na poziv udruženja pisaca Desanka Maksimović, gde ima i članova udruženja književnika, evo na ta prva uvodna pesma će biti svoj svojima, u smislu obraćam se kolegama, pesnici. A i tako, evo kažem. Sve tamini konjanici, vitezovi tašto kneza, tovitelji svog ludila, koje melje stravna jeza, oblakovi saputnici, zvezdočaci i magovi, lenje sluge, dokolice, sujetini zli robovi, strastotrpci i vidari, strastotrpci i vidari, slave željne krhke duše, propadljivog neimari koji sebe sobom ruše, zatočnici, nestanice, zavidljivci, poltroni, skribobani, zgubidani, pijandure, epigoni, junaci i kukavice, rod rođeni svake vatre, oni koji vole ono što je kadro da ih satre, secike se maroderi, učitelji, sanjari, prepravljači istorije, priučeni opsenari, preprodavci lažnog zlata, tajne vere sveštenici, plovnovi i vođe buna, večno gladni gubitnici, znajte
da vas sve razumem, da vam svima sve opraštam, jer na isti način trunem i o istom isto maštam, sve u nadi da ću smeti pre poslednjeg svoga krika samom sebi naglas reći dostojan si za pesnika. Po sata napravi toliko. Druga pesma je Loše navike. Ovaj prvi ciklus je moja omiljena tema ja, da znate to. Loše navike. Evo da ne bude sve rimovano, pa idemo jedan beli stih, takozvani slobodni stih. Imam nekoliko loših navika. Baš loših. Grizem nokte, pušim, često se namrtvo opijem, pišem pesme, psujem, prdim, naglas podrigujem, čačkam nos, gledam TV, čitam novine, čitam knjige, dišem. Živeću valjda dovoljno dugo da neko od njih promeni. To sam ja podelio sebi, ta moja omiljena tema ja. Konkavno gledao, tako da. Ponosni sam nosilac ordena za tugu, maloreki skupljač rabljenih zanosa, velmoža kog su pretvorili u slugu, poštovalac inata i ljubitelj prkosa. Naslednik sam prava na sumnju i sujetu, jedini baštinik svih svetskih zabluda, onaj što tačku pretvara u zapetu, saborac demonima i vernik u čuda. Imalac sam sprave za širenje iluzija, vlasnik patenta za pravljenje suza, tvorac nekorisnih skupih emulzija, raščinjeni kaluđer i krotitelj muza. Ja sam i sve i ništa, i niko i neko, gazda planete i preprodati rob. Svemu sam blizu, a od svega daleko, i kamen, i biljka, i bog, i grob. Da, reminiscencije su tako. Ne znam šta, iz vremena dok sam pio, pa sedem i onda pišem po sovetama i to. Čemu traženje smisla, čemu traženje svrhe? Ni smisla, ni svrhe, čak ni u traganju za njima. Potrošio sam svoje strahove na strah od strahova. Ostao mi je jedino strah od samog sebe. Onog sebe kojeg jedino ja poznajem. Prestat ću da mislim, prestat ću da sumnjam. Počet ću samo da verujem. Trebalo bi tako lakše da mi bude, valjda. Iako ću sve što sam o životu želeo da znam, saznati na njegovom kraju, jedini zaključak mogu već sada da dam. Neke zablude i posle smrti traju. Mogu da obnevidim ako dugo zurim u prošlo. Mogu da oslepim ako jedino gledam buduće. Postaću slabovid ako vidim samo sadašnje. Ako zažmurim, hoću li spasiti vid? Ili ću sad tako najjasnije videti. Ovo ću preskočiti, to se vam čitam ovo, to bi zove. Neke loš pesme. Raskorak. Samo se tako sasuljam ponekad, skliznem na dno mračnog bezdana, kao da nisam još ludilo mlad i da mi duša nije ozvezdana, već da sam mrtvac, lešto hoda, što lažno se izdaje da je živ, tuđi stih bez znakova navoda, neko ko je rođen da bude kriv. Onaj koji voli da bude kušan, jer tako zna da nije privid, koji govori ne da bude slušan, već da sebi ublaži stid. Ali svejedno što sve to znam, što se bunim, zauzimam gard, samo skriznem, u beznam padam, za život mator, za smrt mlad. Sad ovdje ima dosta ljudi. Kriza srednjih godina, to je nasmeškarac. Kriza srednjih godina. Ovo ću. Kažem nešto glupo, pa poreknem glupljim. Platim nešto skupo, pa patim za skupljim. Od slabog pravim slabije, da prazno bude punije, ali masno ne bude masnije, već mi jeste, postane nije. Od čvrstog pravim lomljivo, od istog neponovljivo.
tu pozaoštrim u tuplje, pa bušno nazovem šuplje. Uvek moje grdno biva grđe, a tvrdo ne postaje tvrđe, dočim ljuto pređe u ljuće i sve moguće u nemoguće. Gde si bio? Nigde. Šta si radio? Ništa. Kako da stignem igde kad nemam odredišta? Ne marim za to što starim, niti se brinem što venem, ali me nervira manjak nemira koji nadnaravno pretvara u stvarno i odsustvo potrebe da nadrastem sebe. Vrijeme mi je ovih iz ovih ovo je, svi mi nešto sanjamo. Ovo je popis lica i stvari iz mojih snova, tako, naročite opet, kažem, iz vremena kad svašta sam sanjao. Tako, po kap dve kad popijem. Pa. Popis lica i stvari iz mojih snova. Žene, muškarci, gavrani, kornjače, uzengije i parketari, konji beli i konji vrani, četnici, partizani i musketari, vaške, stenice, košnice, pčela, Živojin Mišić i Drejinac rade, ekseri, podvezice, pojici, sprela, razigrani skakavci s neke livade, tri bela goluba, visokoletača, skupljači značaga, salveta i maraka, suprasna krmača i žaba krastača, stanovnici neba i vlasnici oblaka, čitači još uvek nenapisani knjiga i pisci stihova koje niko ne čita, moj dvojnik, koga ni za šta nije briga, i onaj drugi što uvek nešto pita, šišmiši, borovi, ministri, gipseri, čude i Fjodor i još mnogi Rusi, opsenari, mesečari, krotitelji zveri, Krcun, Rembo i Rottweileri, Kusi, braća Jugović i bez starog Bogdana, pradeda Matije u robijaškom odelu, stara i duboka nezarasla rana, patuljak što živi u mom ždrelu, krilate gliste i tuđi stihovi, brada Raspućina i turban Mehmed Paše, bivši, a nikad dosanjani snovi, ruka iz golubnjače što krvava maše, jedan beli miš i flaša rakije, nekoliko klikera, crno-bela krava, oficirska sablja gola, bez kanije, buzdovana zlata, Lazareva glava, ovan čije runo bukti u plamenu, svrake što se svađaju oko trule šljive, moje ime uklesano na nadgrobnom kamenu, jedan iznad vira o grani vrbe krive, kandilo što sija u kripti manastira, nad inokom neznanim koji glasno jeca, Miljković nasmejan, bez crnog šešira, nečija srećna meni nepoznata deca, parna lokomotiva sa šarganske osmice, trubački orkestar sa viškom truba, jedan što tvrdi da je upravnik ludnice, i jedan što me grize, mada nema zuba, nekoliko njih, znam ih sa ratišta. Staljin koji samo ćuti i puši, moj pokojni otac kome nije ništa, jedna ista omča što isto me guši, jednonogi vrabac i jednoki džin, ćilibarska muštikla, kresta, petla, probušeno lonče, zarđali klin, trotegaš sat, jedna stara metla, šestar lenjiri tuce i gala, ikona svetog Antonija velikog, štenara ozidana od pravih cigala i muflon kome fali levi rog, rengenski snimak slomljenih rebara, par jahaćih čizama, tegla krastavaca, raskovnik, trava što sve brave otvara, lula nalak lulama drevnih pomoraca, mrav iz Carigrada Bakoviće drug, pajato svitaca, par bronzanih bista, Justin Ćelijski što po vodi crta krug i neko ko liči, baš liči na Hrista. Ja sam već napisao testament, to da znate. Napisao sam ga 15.5.2017. Ima ovde napomenu uz tu pesmu koja se zove testament. Piše koristiti pri ostavinskoj raspravi. Dakle, pesma testament. Znači, 15.5. molim da se to zabeleži. 15.5.2017. S obzirom da ću živjeti još 10 godina, formalno pravno mrtav sa 64, i da će posle toga malo šta da me zanima, mada se sueta s tim ne miri, pravi je trenutak za pesničku oporuku, naravno u stihu, kao i do sada, kako bih potomstvu olakšao muku, šta da misli i kako da se vlada. Pošto ja imam tri sina, sad ja njima kažem. Dakle, svojevoljno i pri punoj svesti, mamurluk se usporno ne računa, lišen želja, nada i prelesti, sa dušom koja je praštanja puna, ostavljaju vam sinovi jedini amanet,
Dva su mnogo, a tri premalo. U sebe se uzdajte i u svoju pamet, da biste vremenom stekli sve ostalo. I to je taj prvi ciklus, moja omiljena tema ja. Imam i ovdje još nešto, dijagnozu, to da idem niotkuda da idem, to neću da vam čitam, ba ni kroma. Kako to? Da. Dobro, ajde. Moja druga omiljena tema, smrt. Dakle, prva omiljena tema ja, druga omiljena tema smrt. I krećemo sad s tim ciklusom. Brzo ćemo ovo završiti, neće trajati to tri po sada, šalio sam se. Dakle, dijagnoza, mislim moja dijagnoza, jedna od mogu, ja imam više srčani, nervni bolesnik, svašta nešto, ali ovo je jedna. Status ne promenjen, i mrtav i živ, istovremeno me ima i nema, ni crn ni beo, a jesam pomalo sin, nisam odgovor, ali ni dilema. Nevidljiva prisutan, nalik na virus, neuništiv kao plastična kesa, iz velikog minusa u veliki plus, od monaškog mira do ludačkog besa. Od svega pomalo, za svakog ponešto, mogu ali neću, nemam ali dajem, i mrtav živim dovoljno vešto da, mada me nema, uporno trajem. Prst u uvo, pa psovku u etar. Lelujem kao dim ponad zgarišta, gorčina u duši, u kosi vetar. Sve mi je bre, pa nije mi ništa. Živim od snova, za moguće ne marim. Kad drugog nema, samog sebe glođem. Tek što se podmladim, ja namah ostarim. Idem niotkuda da nigde ne dođem. Slikari kažu kroki, ono, kao samo te naslika, onako, opet ja. Mislim, to kao ja se bavim, ali smrt je tu. Manji sam od svog očaja, niži od svoje tuge. Moje se beznađe sa besmislom spaja, dok rakijom lečim uboje i čvoruge. Gori sam od svoje sujete, ružniji od svojih košmara. Stari mi porazi iznova prete, dok nova me izdaja mrvi i razara. Sve je crno, a ja sam još crni, ja sam zrno, živ sam, a sve mrtvi. Mrtav sam stvarno, ovo je sad dosada, sledeća pesma. Mrtav sam stvarno, iako stojim, žurim na posao, čitam novine, pričam svima kako se promaje, bojim, uplaćujem loto, igram domine. Mrtav sam zaista, ne pravim se važan, niti sebe smatram nekakvim čudom. Mrtava živ, istinita lažan, s glavom jednako i mudrom i ludom. Mrtav sam da mrtvi ne mogu biti, samo telo ne truli, još se ne raspada. Ne znam mogu li se već mrtav ubiti, da najzad se okonča ova grozna dosada. Ja sam mrtav, mada se to ne vidi, jer evo, još uvek govorim i hodam. I još mi se ponekad duša postidi, kad nekog izdam, slažem ili prodam. Stupor se zove pesma. Gledam, a ne vidim, ne čujem, pa slušam. Ćutke se stidim i samog sebe gnušam. Ni slovo, ni glas, nisu više lek. Premalo za spas, sve manje sam čovjek. Kroz leš krv kola, mrtav, mada dišem. Ničem, čak ni bolan, iz navike pišem. I to je sad... Ne moram se. Evo sad ćemo. Ovo ćemo, redo sad ćemo. Nema više spasa ni u rakijskoj omani, niti ima nade u pesminom bunilu. Nisam svoj ni u potpunoj osami. Ne vidim se sil u sveopštem civilu. Ležem umoran da ustanem umorniji. Sa gorčinom koju baš ništa ne blaži od svega što činim u greškama najuporniji, spreman da dam i što mi se ne traži. Obavljam sve ove besmislene radnje koje se od mene očekuju zbog navike. Željam da što pre stignem do one zadnje i spokojan stupim među mrtve pesnike. I rezime, završavam i ovaj drugi. Vidite kako ide bezbog, ne davaj nas ja puno. Rezime se zove pesma. Kakav sam, da sam, a svakakav sam, što jesam, nisam, što biću, bio sam,
Zrno u mlinu, šiljak na klinu, iz anđela krpala i pita gužvara, hodač po vodi, jeretik u modi, zarđali vetrokaz, ljudski gmazi, prazani puni, džini trun, kao klepetuša slomljenog tučka, jedva r od raskošnog ručka, slonovske građe mišolikog izgleda, potoma haosa, posinak nereda, pobeda što nikad se ne ostvari, starac koji ne ume da ostari, s naročitim darom za detalj. Od smrti sam zauvijek viši od pedalja. Treći ciklus, moja treća tema, omiljena tema, znači ja, pa smrt, moja treća tema, Srbija. I sad ću, da napravim drugačiji redosled. Ovdje sam ja to obeležio kako bi to trebalo, ali ću namerno napraviti, pošto je vreme da krene da vam ne bude dobro. Brojanica. Nekim nam čudom Gospod snagu uzeo, liši nas inata, snage naše hlape, bez otpora redom, grla kamom puze, nama pune jame, vrtače i škrape. U jadovnu jad, huči u hutovu, usred livna lije, slano rane soli, a klači i klani imenom se zovu, skamije su iste, delili u školi. Nad zbornom gomilom zbrana garež sipi, u ljeskovom dubu piju kteme dubi, iz čarčine jame naše meso kipi, Fazlagića kuli, temelj naši zubi. Bacaju nas žive, sakaćene mrtve, pred ocem i bratom sestre nam pogane, mi mirni i tihi, istih iste žrtve, čekamo da krvnik umoran prestane. Šta radite, braćo? Svoji smo do juče, pitamo ih mokre od znoja i krvi, ćuskija nas teška među oči tuče, sekira komada, malj potiljak mrvi. Na ćućinom jamom obesniću ćore, dokopaju oči bodljikavom žicom i neveste noseće tupom kamom pore, gavrani se goste jamom gavranicom. U čelini dno naše čelo krasi, jauke sa paga talasi raznose, u vidovo jami vid se krčom gasi, u ržanom dolu kao raž nas kose. I ne zna se više ko je gori dželat, znani i neznani tri nam prsta seku, do juče komšija kleli smo se brat, drugi put nas kolje u istom veku. Jama kapavica kapu mola bolu, šuma rastovača tela nam rastavlja, Teslino je Smiljane svo u crnom kolu, dok mržnjom začeto, mržnjom se nastavlja. Krampom i macolom u macinom dolu, u selu Motike motikom po bratu, sred slabinja bodu u slabinu golu, u Gudovcu gude testerom po vratu. I mali te Bože, je li ovo kazna? Zar su naši gresi baš tako golemi? Jame su nas pune, a sela nas prazna, crkve popaljene i torovi nemi. Nad Hadžovom jamom hođa oči vadi, u glušcima gluvo, duvnom vapa i duva. U podvalju koljač na podvaljku radi, jezero nam crno, crnu tajnu čuva. Ljubinje, Trebinje, Gacko, Nevesinje, selo Šipovica, Golubnjača, jama Pandurica, Služe, Bosanska Dubica, Dubničko polje, Vrbana i Sana, Diklenički potok zasušio nama, Klokočevac više ni klokota nema. Šareni se decom Šaranova jama, na Grginom bregu Grč se grlu sprema. Za selo Zavalje Delića jama, Boričevsko ide o sredak selo, Cazin, Plamtija, Bihać, Prolama, Medačke šume čekaju opelo. Uzalud se trude, još uvek nas ima, veliko smo pleme za smrt ovu čestu, pa logore dižu, ponose se njima, vapaj da nas druže sav na jednom mestu. Razapete žice strahu kule grade, sagone nas tamo u nizu beskrajnom, kasape na zdanju, obnoć srca vade, siluju i kolju u besu očajnom, šljunkara, ciglana, tuku bilo čime. U lančari lancem telu mame ropac, ovaj jad zemaljski nežno ima ime, jasen, sunce, senka, trepet, jasenovac. Gornjak u kauša, donjak u kauša, bivolje brdo i grabovo vrelo, pećina Risovska i jama Bikuša, čepi se čevuša, divlja divoselo, crno pod lazina, jama Bukovina,
kraj Sanskog mosta Šušnjar polje, Zvečalova Drinja, Mahadžina, Vrgin most Glina, Vidonja, Vrhpolje, Prgomalj, Bolča, Pakrani, Zajle, Duzlu, Gakovo i obale Une, Jagodnjaču jagode iz grla zalile, po Savi korpe oči upune. Jasenaš, Duboka, Sapna, Markušica, Kruševo i Kuzma, Jama, Gar, Bunište, Kanal, Poljice, Rudnik, Rakovica, Tenja, Dolovi, Altovačko, Strvinište, Jama, Jasoč, Jama, Prenj, Jastrebarsko i Šurmanci, Ivan, Sedlo, Žitomislić, Suvomlaka i Glavica, Pakolarić, Stojčinovac, Donji Lapac, Prebilovci, i Jamina, i Drakulić, Bilogora, Lončarica. Nek pokuša neko usred ove tame da sačuva žive, za mrtve je kasno, da prebroji sela, seljena u jame i krivicu našu, da nam kaže jasno. Ajde. Reci, Savo, oče i pastiru, zašto svako malo Srbin grozno strada? Brzo, Nemanjiću, tonemo u viru, smiluj se na molbe svog trebljenog stada. Odgovora nema, neće ga ni biti. Z bajoneta pište deca nedoklana, u koju se jamu ispred kame skriti, kad je svaka puna nama pretrpana. Ali nije to tu počelo. Nismo ni mi bez greha. Iako smo nekad bili bolji, postali smo gori. Kosovo. Vidimo. E sad ja nemam ženski glas, ali prvo idu ženski glas. Kamo, care, časni knježe, kamo cveti uzdanice, po Kosovu trupla leže glave, kljuju crne ptice. Sa kim, knježe, u nebesa, u carstvo ti obećano, svi su parčad, žila mesa i komađe razbacano. Kajiš kože na tri pole, kajiš kože mesto leđa, jedna koska na tri pole, od lica se vidi veđa, mesto zuba desni gole. Kamo vitani gostilo tošuje ti i predimir, zar se krvi istočilo za ovakav knježe mir? Gde je Đurađ, lepi Miljan, kamo Novak i Negoje, zalud Ruža, Božur, Ljiljan, kad nam deca zveri goje? Kuce Todor, mladi dede, svi u nizu Jugovići, pa Jug Bogdan glave sede, krasna braća Zlobradići. Sve izginu što bi mlado i što topuz može dići, pod nož krivi ode rado, smešli knježe krstu prići. Zar smo zato mi rađale, Milidraga i Nikolu, da bi sablju gađale i u crnom bile kolu? Da bi žive, živ mi nisi, kamo ruke tvoje bele, pamti majka, cvet na sisi, usne male, kopljem svele. Smile, sine, moje smilje, bosioče rano zbrani, snago moja i obilje, sad se gavran tobom hrani. Šta će nama, gospodaru, beli dvori, blaga, hrpe, decu vrati, ne kamaru, u krvavu svitu hrpe. Dragoslave, Dragutine, Vladislave, Radobrate, Stanimire, Milutine, nek vas mrtve nama vrate. Da bar majke za grob znaju, krst usprave, sveću kresnu, pa da tužne tu skončaju, pustog doba uz bol presnu. Kamo Vuksan, Jago, Štika, Luka, Sibin i Tadija, Viti Kuzman, Obradnika, hrabri Radan, Pantelija. Pa za koga, mili knježe, da se mlade mi udamo, u čvor nam se želja veže, u lepoti propadamo. Ti odvede sve što može da nam ljubav duga bude, krasota nam zalud Bože, sudbine smo mi zlehude. Čemu spremaj đerdani, zlatne halje boje meda i dukati nanizani, kad su mrtvi svi odreda. Ljubomire, ljubo moja, jabuka ti nenačeta i mrtvom ti jesam tvoja, navek tobom obuzeta. Moja nado, moj dojčilo i potonja moja misli, srce mi se skamenilo, poljupci mi krikom svisli. Dositeja, knježe, nema, nijako, ni zaviše. Vukomir se mrtav sprema u svatove kod Joviše. A Joviša kum je Mimi, Svanimiru stari svat, sva trojica mrtvom simi, datom reči u behu brat. Sa kim, knježe, u veselje, ko da zove, ko će doći, crna s kamen, crne melje i crne nas zoblju noći. Gde su nama zemlje glavo, muževi nam domaćini, kaži brzo, Bogu pravo,
Zar se tako carstvo čini? Ti odvede svu gospodu, kućne naše starešine, deci oca, ponos rodu i velmože od starine. Kamo Maksim, čelnik Tuban i ostali svi boljari, Grozden, Ognjen, vitez Gruban, uz njih Naum, sluga stari. Izginuše i pastiri, zapušteše naše vasi, krv se krvlju ne umiri, što otroke bar ne spasi. Silni sebri poginuše, pa meropsi verne sluge, ko da žanje, ko da vrše, i šta, kneže naše tuge. Neofita moga nema, meni Mitra, njoj Fedora, moj Velisa večno drema, Gojku, Svanu, zadnja zora. Deca pište gladna, gola, žene vlasi srpom krate, Bogom, brate, kneže bola, naredi im da se vrate. Ti povede branitelje, da krš časni sabljam brane, vrati nama hranitelje, da nas mrtvi mrtve hrane. Ode Damjan, dođe ruka, od Momira samo šaka, vojin jeste svoj do struka, nenadu se ne zna raka. Braćo moja, sve cvetovi i čelenke zlatnih pera, sestri tužnoj svi svetovi, mome bolu grobje mera. Boško, brate, barijer pusti, sablju baci, nema vajde, oblaci nam crni, gusti, crnu kuću, pustu grade. Ja sam devet bar imala, svaki beše dar od Boga, mnoga druga je ostala i bez brata jedinoga. Gde su kneže, Dragaš, Ivan, Jevrem, Lale i Milika, mladi Labu, Mojaš, Milan, kamo bratva i moja Vika? Sestrina te suza moli, vrati nama, braću našu, žive rane večne boli, neka mrtvi nam dojašu. Da ih sestre mrtve ljube, pre nego ih sništi tmica, kad ih tužne navek gube, da upamte barem lica. To su bili ženski glasovi, sad ulazi muški glas. Bog da prosti žensku pamet, iz kladenca glava kaže, praznoslovan duši namet i prosto im to što traže. Ja sam Lazar, srpski knez, branič krsta sluga Boga, i na vratu ovaj rez uzdar je truda moga. Ja poveo svoje jesam, kogod htede sa mnom ići, i doveo u crn nesan, iz koga će munja nići, da osvetli lice roda sad i uvek, u vekove, i da srpska sva sloboda po našoj se žrtvi zove. Šta je vama ženske glave, što kukate kukavice? Vi rađale niste mrave, već sokole, carske ptice. Vi rađale niste roblje, ni sultanu izmećare, ni Kosovo nije groblje, već roždestvo slave stare. Preko jego izginu smo, svi na brani crnoj klici, i u nebo se vinu smo Hrista cara ugodnici. Što tužite mlade deve, lica bela rug vam ruži, zašto su vam nade svele, dok nad nama gavran kruži? Zar bi mogla od vas koja ljuba biti izdajici i da posle ovog boja decu rađa potulici? Nisu mrtvi oženici, večno žive slava dobu, lica krasno devstvenici, vama ponosi u grobu. Što plačete, ljube verne, što vam kletva grlo koje, domaćine vaše smerne, ja dovedoh pred prestolje. Da nam gospod svima veli šta smo dužni vašoj suzi i za dela da razdeli svakom svoje po zasluzi. Vid vam uze bola, neman, niste same usred kala, i mrtav je muž vam spreman da vas spasi od svih zala. Šta je, sestre, čemu suze, čemu lica izgrebana? Što Bog dao, Bog i uze, bol je vaša Bogom dana. Nije tuga, sestra, biti ni mrtvoga div junaka, zašto ponos svoj sakriti, svaki beše s neba zraka. Blago meni, gospodaru, takvu silu kad ima dok preda drakona u požaru i sam lakše uz nju stadoh. Mrtav nisam, evo trajem, mada glava telo traži, pričest primam, zavet dajem i reč carska još mi važi. Ko poginu, taj se rodi, sastradladnik vladaoca, arhangel mu dušu vodi, sve do stada blagog oca. Nek su proste svima rane, svima krici sa vrh kolja, mrtvi Srbi žive brane, jesti budet tvoja volja. I...
mislim poslednji. Daleko bilo. Uči me pismo da držim zakon. Čovjek da bude mi ladan se ljudski. Častan i pošten, grehu, neskom. Dušom da živ sam u telu ljudski. I sunce da ne zađe, ja budem gnevan. Da praštam 70 puta po 7. I mržnju na bratsko zlo da nemam. Već ljubav svoju da bližnju nudim. A sebe životom čistim da spremam. Za Hristosov sud, po kome sve sudim. A 2000 godina posle Hrista, do meseca februara, kad opet Kosovo srpsko pokri tama ista po kojoj pogibe Hara, 71 crkva se sruši i uz njih 7 manastira, još dim se diže, crn što guši, iz ognja koji samo ćirilicu bira, jer 2 miliona planulo knjiga iz mržnje gole, obesti, hira, i nikog stid, a mnoge ni briga. Sem ono malo Božijih pastira. Jer da nije tako, zar bi živi bili, mada živi nismo, pomrli su Srbi. Zar smo jednom sami mi nasuprot sili bili brana svakoj zverolikoj skrbi, pa zašto smo onda sad šapatom pali, te nas crnorisci od sramote brane, to nije njihovo, to smo nekad znali. Već reči u Božijom da nam duše hrane, a sve to drugo sa čim sad se mere, posao je naš. Ne lišen jauka, opstajali jesmo, satkani od vere, dok dostojni besmo Hristosovih muka. I opet uzmem pismo u ruke, shvatim koliko mi se skudovnom daje, i sve bih da ne čujem zlokobne jauke što odležu tamo gde srpsko nestaje, gde pepeo postaju zlaćane cvetnine i kazna se vrši za naša sagrešenja, jer pismo kaže da je temelj istine u Hristosu koji sobom sve menja, a da to što u datom času gine zasluga i grehova bivših pokoljenja. Pa se molim dugo, kroz suze i lelek, koji god da jesu, ja im praštam sve, čak i zvono obaljeno, njegov prst i zvek, pa i ono što im pamtim još od pre, i praštam im mrziju, poganluk, zlosti, praštam moju krv i njihovu na meni, praštam sve što čovjek sme da oprosti, pouka iz pisma mojim srcem peni, jer praštanjem samo mogu da se rodim, da iz jame izađem, iz groba prolistam, na zlo ako sebe tuđim zlom navodim, nikad ja u Hristu neću da zablistam. I molitva traje i krici se množe, zločinjenje je njihovo na prestupe naše, dok kubeta padaju ikone lože, nenasiti zloduh nad Srbijom maše, a ja se trudim i pismo čitam, sve tražeći svetlo i njima i nama, pred gnev svoj stanem i glasno pitam, pa zar ti je malo ova jedna tama? Već u sebi drugu išteš kroz ljutinu, svaku kaznu sebi svojim delom tvori. Ako knjizi ne veruješ, pisanem o sinu, čemu li se nadaš? Brzo govori. I dostojan nisam, muka smisla nema. Svaki napor potire voljna slabotinja. Ako šta ishvatim, to mi oko sprema. Jer još bivši čovek svud u meni tinja, a hteo bih mišlju uvis u slobodu, gde će pravda Božija vrelu strast da mrvi, ali plod sam samo, bedan teret rodu, isti kao oni čija krv sam krvi. Pa ne mogu, Gospode, čist pred tebe stati, ma koliko pravde ti mi možeš dati, ja ne mogu nikako, savo tvoga straha, da im jednu crkvu ja oprostim malu, koju pamtit ću im do posljednjeg daha, pa neka zbog toga tvoju gubim hvalu. Ali ta je crkva nad crkvom svakom i svakda će u meni srdžbu da mesi. Malu Milicu Rakić uvečni Bože zrakom i mesto mene grešnog sebi je vaznesi. Tako, ali evo, jedno je ktenije, to je jedan oblik molitva.
Poništi, Gospode, molim te vreme, brojčanik vrati na početnu nulu, jer nije mi lako da nosim breme što dušu pritiska potpuno truli. Niti mogu još dugo da trpim i sebe i svet u kome dišem, jedva se sve mudri izjutra skrpim od froncli onoga o čemu pišem, a još mi teže predobri pada, što znam da je to u magli trina i što mi prevečni skapava nada da ikoga zanima ta moja istina. Zabravi svehvalni vrata na dole, a ona nebeska makar odškrini. Učini da prošli dani ne bole, pogano sećanje praštanjem ukini. Podari mi snagu, snagom zaumlja, da prevladam sebe, nad jačam paniku. Okaži mi se sred moga bezumlja, da lik svoj poznam u tvome liku. Ruke raširi, blatnog me zagrli, zabrani mi sumnju i navike tašte. Ne daj da žive u meni umrli, što živi jesu, voljom moje mašte. Ne znam jedini, ni ko sam, ni šta sam, ni kuda, ni kako, ni dokle gmižem. Gde god da pođem, na sebe nabasam, idem sve brže, nigde ne stižem. I ne znam ni vek u kome čamim, zatočen u okovu mlohave kože. Ne mogu sebe od sebe da odbranim, a pirove pobede same se množe. I zato te molim, bespočetna silo, zaustavi tlatno koje život meri i poništi sve što je dosad bilo, što mi se iz mraka podgojeno ceri. Razori me potpuno, do kosti ogoli, kazni kako moraš i prema zasluzi. Neka i bolno, pravda uvek boli, naročito ona stečena na suzi. Samo me presazdaje, izmesti iz mene, ne daj mi da mrzim život po navici. Neka sablast bivšeg negde drugde krene, neka strah ne konači u mojoj vilici. I molim te, jaukom svega stvoritelju, sotvori me iznova, boljeg me sačini. Nek me tvoja ruka nanovo premelju, da umem da vidim u sveopštoj tmini. Vrati me u doba lišeno dilema, u kome je sve bilo jednostavno, a poništi ovog kog zapravo nema i u kome ništa ne postoji stvarno, već je sve privid, nakazna omama, naličje života lišenog suštine. Poništi to vreme što mi dušu slama, čineći je sitnijom od truna prašine. Odakle mi sećanje, to biće zveroliko, uporno preti groznim pogubljenjem, spasi mene, care, vredim bar toliko, koliko i stih koji, evo, stenjem. Poravnaj svehvalni stazu sunovratnu, kojom sam stigao do kraja sebe, spali mi misao zlu i razvratnu, koja je mislila sve, osim tebe. Ali ne prezri molitvu i kajanje, prihvati ruku pruženu iz ponora, dopusti da dovršim suđeno trajanje i ne daj da bude ono što ne mora. Već me promeni, prepravi, dogradi, napuklo sastavi, bolesno izleči. Sve što je gnjilo iz mene izvadi, da ostanem ovakav, molim te, spreči. Ogrej me, Gospode, žiškom ljubavi, smrznutim srcem da krv prokola. Neka se u meni još jednom javi i nešto drugo, sem prezira i bola. Saberi na silu sve moje delove. Znaš da već dugo ja nisam ceo. I kaži mi kako se koji zove, učini da umem sve što sam umeo. I još jednom prekroji pokrov moje kože, postala je tesna za mene rasutog. Ne daj me mraku, moj jedini Bože, ako noćas čuješ mene pregrešno. Ovim nadrealistima, simbolistima, pesnicima. Ne znam šta je. Ono, vele. Ma ja. Imao sam jednu dobro. Ajde, idemo u ovom. Šta ti je, Gospode, šta u mene gledaš? Pa nisam ja taj koji te poriče. Mada jesam onaj kome zaklon ne daš i onaj na koga svi tvoji naliče. I jesam neko koga šalješ samog u zverinji lov, u prepun zmijarnik. I šalješ me golog, gladnog i žednog uz jedine oružje i rodivi krik. A tražiš od mene da budem stamen, stena da budem kao petar nekad.
Tražiš da budem taj ugaoni kamen na kojem misliš da sazidaš grad i pritom pretiš, sumnjaš u mene, navodiš primere, praviš poređenja, a ne vidiš suzu ni iz obraz kad krene, ni ono uštane, ta suza menja. Ne vidiš sablast koja se formira, ni groznog demona kome služe vuci, ne vidiš u meni uskrslog vampira, ni to da avede prilaze mi ruci. Ne vidiš jagnjad oko mene poklanu, rasute utrobe, smrvljena telesa. Ne vidiš ni dušu pruženu na dlanu, ne vidiš svoj žij nasred moga mesa. Ne vidiš me ludog dok po tami skitam, jer ti ko zna gde svojim vidom šetaš. Pa ja moram uspravljen opet da te pitam, šta ti je bre gospode, što u mene gradiš? E sad, kako ono veš, ako ima neko pitanje, a nadam se da nema, a ja znam odgovor, a ne možda neće vam kažem, gdje? Koje je dostojanje u pisanju predstavljeni među prvog ciklusa, da kažemo i ovo? Mešano mesto je to. Tri osobe. Šalim se. Prvu knjigu sam objavio 1985. A do sad sam objavio 92 knjige. Ja sam bolestan čovjek, skriboman, tako da... 63 su pesničke zbirke, ostalo su, ne znam, romani, kratke priče, svašta ništa. A to ne računam. Ne, to ne računam. Ne, ja govorim samo, samo autorsko svoje, ova... Kako je da si kad negde piše zbirka, negde knjiga pesama u vašem? U kod mene? Da, da. Pa htio sam da izgleda drugačije, kao pa sad napišem zbirka. Da li ste donuli neku knjigu ovdje da možemo kupiti? Ne, inače ja, uglavnom ja otkupim ceo tiraž kad izađe knjiga pa poklanjam, znate i sami. Vi lično znate da ne možda kupite knjigu. Nema te knjigu. Nek prodaju se moje knjige. Ja sam loš pisac i mali su mi tiraži i niko ne čita. A ili ima ikakav način da se nadu? Šalim se, ima. Ima po knjižarama u Beogradu. Ima ovo što su izdali drugi izdavači, mada ja iz vremena kad sad se ponošam kao da sam normalan i u onom drugom vremenu... U onom drugom vremenu sam ja uglavnom otkupljivo kod izdavača ceo tiraž. I ja imam tu privilegiju da imao sam, izvinjam se, da skoro sve svoje čitaoce lično poznajem. Mislim, dao sam knjigu nekom. Ali u poslednjih, ne znam, deseta godina i neki drugi izdavači su me objavili, pa onda oni ljudi ubace u knjižarsku mrežu. Ima i na internetu, vidim, ono, prodaju ljudi, valjda. Imao jedan knjiga na koju sam ponosan, vrlo nebesnik u tvrdom povezu, dosta je teška, ona valjda više mi za kupus ne služi, pa onda prodaju. Koliko imamo, za nas koliko se donosi? Ne, ne, nisam, donao sam jako mali broj knjiga. Nisam, nećete, imam, evo, imam predlog. Imam sve svoje knjige, imam u elektronskoj formi. I spreman sam da akademiji, da u klubu ili da u druženju, dam da to skine se sa fleša na kompjuter i onda svima se prebaci ceo... Imam sve u elektronskoj formi, nemam knjige kao knjige. Vrlo malo sam. Izvolite. 92, da. Ove sve svoje knjige imam u elektronskoj formi, pošto ja sam skoro postao pismen. Ozbiljno, nego nisu htjeli više mi primaju rukopise kucane na mašini. Pametan telefon imam tek od 20. godine, do tad si imao plastičnu Nokiju. Da, vidno, da. Ali neće sad, kao poslali smo ti mere, kao na što si mi poslao, brate, pa nema ništa. Nema ni sad mreže, nema ništa. Prvo pitanje o vašem poetskom učitelju. Čudeo, Slobodanu Stojadinoviću. On je tvrdio da će napisati jednu dobru knjigu poezije Manastirnik posle vaše
posle mog manastirnika, nije. Da. Nije teo da se takmiči, ja sam njega molio da mi bude recenzent na manastirnik i ona je rekao, Jakoviću, kad ja budem napisao taj manastirnik, vidjet će šta je poezija, reći si stvarno umrat. Slobodan Stojadinović Čuda je jedan, po mom sudu, najvećih srpskih pesnika nepravedno zapostavljenih, je bio moj učitelj u koje čemu. Mislim, naravno, u poeziji je bio mi veliki, imao sam tu privilegiju da sam godinama pio sa njim, onako do besvesti, i tu sam mnogo šta... Evo, nauka se već tri decenije spori, ko sam ja i šta radim? A ja sedim sa pesnicima, amaterima, Vladi Janković, hajde pričaj, i sad ja što to ne valja i sve tako. Poznaje ga gospodina, to je... I sad, on je umro 11. aprila 2010. godine, ja svakog 11. aprila u Politici objavim Mali Katren, 4 stiha u čitulju, evo, već 12 godina i mnogo mi nedostaje. Ja sam napravio taj nebesnik, kažem, na koji sam naročito ponosan, to je prepev žitija svetih. Ja sam jedini u pravoslavnom svetu koji je to uradio i onda bi ja to donao, to je onako, što bi se reklo, debelo. Mislim, prasacu debela, knjige su obimne, ali debela i on kao, uuu, odlično, ja tamo mislio, on je iz Niša bio, čime kupus u kamenici da pritisnem, a ti objavi ovo, dobro ti ovo, ne moram da gledam. I ja kažem, dobro, bre, mislim, ja sam zaslužio neko majstorsko pismo, nešto, bre, što će ti, u stvari i može. I onda skine šešir, svoj, nosi šešir, kao, evo ti ovo, jebi ga, kad stavi na glavu, pa možda ćeš i početi da pišeš dobru poeziju. Šešir, ja imam zbirku Šešir Jaše Grobarova, Šešir Milana Nenadića, svinje, čuvenog, Šešir Čudel, Šešir Baja Lukovića, Šešir Andrija Jelića Marijokova i šlem Nebojše Jelića, što je išao na ratište kod mene. Da, da. Da, pa ja otimao sam to. Pa ja sam hteo da to kad stavim na glavu, onda će to meni da znate, da ja naučim da pišem. Vi pamtite Jašu Grobarova, ja sam se njim družila. Jaša Grobarova je bio... Jaša Grobarova je bio vrlo ozbiljan, Milanin Kovačević. On je napisao čuvenu pesmu koja kaže ja kob Grobarov. I onda je od te pesme, to je cela pesma. Ja, crtica, kob, groba, rob. Onda je rekao, jemo ti što ovo dobro, ja mogu se zovem ja kao grobar, može. A inače radio kao zakopavaj mrtvo, mislim, to u to vreme je radio na grobu. Imao sam čast i privilegiju da me vređa. I vi ga pamtite, Bože. Čupam ti, prio sam s njim. Ja imam 60 godina. Ja imam 60 godina. On je umro. Pa umro je, da, ponekad će i umiru. Ali, Jaša Grobarov je... Da, on je divan čovjek. Imao sam tu privilegiju da, što mi Čude govorio... Nemoj se, ako dovoljno dugo budeš sedeo za ovim stolom, nećeš ni ti otići neuređen. Ali evo nešto o Krcu i Hrbinu. Krca i Hrbin. Hrbin je Ambro Marošević, Hrvat koji je stalno govorio da je on Hrbin, a Milisav Krsmanović je Krca. Evo ispričat ću vam jednu anegdotu. Dakle, 1992. godine ja, relativno mlad, 29 godina, ali iskreno ovo pominjao je, dobio je značajne nagrade. Moja najveća nagrada koju sam ja imao, oni ljudi koji to znaju šta je, pamte, moja najveća pesnička nagrada, ja sam sa 27 godina smeo da sednem za sto Brane Petrovića, a da ne pitam da sednem. To jeste, da. I normalno to je koštalo, ugradio sam jetru od Prohroma i tako, ali dobro. Evo, 92. godine Blaža Perović, tada stručne knjige, reši da obnovi srpski književni glasnik, svoje vremena on izlazi u 20. godina 20. veka, urednik bio Slobodan Jovanović. I sad kao napravi, mislim, to je, da ne potrebujem koju reč, napravi on redakciju. Glavni odgovorni urednik Brana Petrović. Prodaći se. Brana Petrović, urednik za poeziju Andrej Jelić Marijoko, urednik za prozu Slobodan Stojadinović Čude, Zoran Kostić, urednik za
ne znam zašto. Za Rusiju, za Rusiju. Recimo, Mirisav Krsmanović, operativni urednik, i ja sam bio, ono, idi donesi kilo vinjaka, donesi burek, a tu, i to je redakcija. U stvari, to okupio ekipu, kao da šatro pokrene, ali da bi imali gde da piju, da sede u stručnom pinzi i da piju. I jedno jutro, on, to je 92. godina, na vlasti SPS, Slobodan Milošević, naš čuveni pisac i odličan pisac, Antonije Isaković, potpredsednik SPS-a i potpredsednik Skupštine tada, zvao Blažu Pereći, njegova supruga piše neki him, majka Milice Miloš, Leposava Mili, piše neki i kaže, doći će, kaže, daj, molim te, Leposavi opet nije dobro, napisala je neku knjigu, roman, molim te, tamo kao, primite je i to, nemoj da ovi tvoji idioti tamo nešto radi, obećajte da ćete da razmatrate te, i normalno, to, i sad, uđe on u redakciju, ujutro, normalno to već se ne vidi od dima, svi puše, piju. E, ljudi, kao daj, unormalite se, molim vas, mislim, jeli, Lule Isaković, čuveni potpredsednik Skupštine, potpredsednik partije, doći ova Leposava i ovo, Brana, pa mu razrenu nisam ja, tu je čude, on je zadužen za prozor, primi ti drugaricu. A ovo, ko nema problema. I sad dođe, ono, neko, nosi neku kupu srbu, mislim, ne želi da uređem, ali to je tako, ima jedno 3.000 strana. I sad ono ulazi vam u redakciju, prvo vidi da sve ludaci, ono zadivljeno ovako gleda, čude njoj. Mislim, on zna o čemu pričam, to je... I sad ono onako ustavi, kaže, kao ste drugarice? Dobro sam ja, kako mi je ratni drug? Mi smo zajedno prelazili Igman, a vi ste kao iz prve provincije, jeste, mislim, ne može bude nikako čudo, rođen 46. ali nije bitno. Ali sad nemojte nikom da pričate, molim vas. Ovde sam otkovan, ja sam inače, idite slobodno, ostavite to, pogledajte, kažete mu, pozdravio ga kineski maršal Chu De, znači on zajedno smo bili kod Bien Jing Dunga. Nešto, sa ženom onako zgranuta, ali pošto njoj inače nije bilo dobro, ona to pomisli i tako da, ovde zidovi imaju uši, hoće da sluše komunizam u svetu, nemojte, molim vas. I otprto mi kao Brana pita, šta je bilo Muradu? Pa ništa, pogledat ćemo rukopis, nije važno. Naravno, ona žena došla kući i rekla, je bi ja bila tamo, pozdravite ratni drug, koji bre ratni drug, pa kineski maršal Čude, koji bre ču, pa zajedno ste oni bili u Džing Džungu i posle ste prelazili Igma, naravno, on pokapira da i Blaža u trup, pa da majko, pohapsit će nas, operat će nas, pa da ste vi normalni, šta radite. I još jedna anegdota, i time da završimo. 1987. godine, Brana Petrović dobija, tad je to bila najveća nagrada u Srbiji, sedmojolska nagrada, kao najveća republička nagrada, jel, za celokupno delo i tako dalje. Ona se dodeljivala normalno 7. jula u predsjedništvu, Ivan Stambolić, tada predsjednik predsjedništva Srbije, dodelio nagradu i tako, a negde u vreme branja jabuka, septembar i tako, oni čude u Padinskoj skeli 15 dana osuđeni zbog kršenja javnog reda i mira, beru neke jabuke. I sad Stambolić sa nekom ekipom došao u PKB da vidi nešto, otkud znamo, ide delegacija političara. Nije bila još osma sednica, još je bio ono, dobro bio vamo. I sad Brani Petroviću neprijatno pre dva meseca u predsedništvu, sve to nadao se, bit će i nacionalna penzija, pa on pokušava da se sakri. On da ga ne vidi, ali Stambolić u mimohodu snimi Krušić Petroviću. Otkud vi ovde, ono, čovjek, kao, da, ozbiljan pisac, pesnik, ono. Kao, druže predsjedniče, to je jedna greška bila, čude iza njega ničim, pošto on je bio, ono, remetio. Nije, nije, mi smo politički, nije, nije. Kao, malo je situacija bila otopila, ono već se nazirao, jeli, više stranači, tako, pa kako politički nema više? Ima, ima, hapsite vi, hapsite, četim ne, četim, nije, druže predsjedniče, mislim, greška je, administrativna. Nije, nije, sad, jeste, nije, jeste, dobro, Stambolić onako, kao, šta je bilo, zbog čega je? Zbog poezije, druže, da ja da kažem, ja, nemoj ti da primenim sad, mislim, ne znate ljude, pa, ne, kaže, jel, i? Pa, mi smo pevali pesmu i pohapsilo, šta da radimo? Koju pesmu ste pevali, kaže, kraj Morave ladne vode, vezano ga Tita vode, da ga bace u tamnicu da nauči ćirilicu. I evo nas, beremo kruške. Šta ćete vi tim povodom?
Kao Stambolić, ha, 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 on ništa osluže, onih 15 dana zatvora. E pa, ja sam, kažem, moja najveća nagrada književna koju sam ikada dobio, dobio sam ih sve, neke su i bez veze. Srbija inače ima 453 književne nagrade. Koji je to računao? Izračunao. Ali stvarno da ste odbili Ninovu? Ne, nisam Ninovu nikad vratio. Vratio sam Rakića, nisam odbio, dobio sam pa sam ga vratio. Ali ste dobili Rakić? Dobio i vratio. Pa zašto? Pa tako sam nasadio. Ali znate vi tu priču, kako je Čude počeo da nosi šešir? Znam, ja sve o Čudeju znam. Znam i priču, hoćete još jednu anegdotu koja je istina. Dakle, Zoran Kostić, čuveni pesnik. Zoran Kostić studira treću godinu književnosti, a Čude je... Ne, ruski je on studira. Mislim, fakultet, da, ruski jezik, književnost, filološki, a Čude političke nauke, četvrta godina. I nema para. Čude se švercuje kod Zoki, je imao studenjaka, Čude je bilo, nema deje i sad nema para i sede... Četvrtoma primaju. Ma da, sede u dva bela goluba i čekaju koji imaju za mali nameštaj, ono, tri deci, tri deci kisela i belog i čekaju ko će naiđe da ga odaru da uzmu pare. I u dva bela goluba gore na Vrhovska dalje, kako je bilo, bila je sala sa separejima, tomo neka brigada proslavlja, mislim, ovo je isti događaj, proslavlja... Nek obeležava neku godišnjicu nečega, svi ono ozbiljni Koč Krebić, one naočare, ono krokodilske i tamo sedi neki sve tu i ono govori nešto i čuje, stalno nešto izvira i gleda, sluša. Zoki Koč kao, šta ti je bre, ovo dve gleda, da će naiđe neko da žica u neke pare, ako je dobio neko nekih honora, da ono popio mu nešto. I u jednu trenutku kaže čovek, sad ću ti plivaj, sad ću ti plivaj. Kaže, vidim, šta mu je, mislim, ovo meni je Kostić prepričao, ja nisam bio prisutan. Ljudo trči tamo, tu sedi 30-ak boraca te neke brigade i u čelu stola naravno sedi komandant brigade, koji je pričao kako je njegov najveći greh u životu koji nikad ne može da preživi, što mu je poginuo kurir Milan sa 16 godina, jedinac iz nekog kraj Niša, neka Niška brigada, dobro, srpska udarna, 30-ak, nebitno. Tom Čude, kaže, dolazi u tom trenutku, staje ispred njega i kaže, druže, taj, oslovljava tog čoveka, vaš kurir Milan javlja se po izvršenom zadatku. Kaže, taj, konobari stali, stoje ovako, dajte, mladiću, sklonite se, šta pričate vi? Druže, taj, opet ga oslovljava po njegu, da li je moja kuća tu i tu, ne znam, od škole levo pa tu, da li je ovo, da li kad ste vi došli, je i saopštili, ono, majka je otišla u štalu i obesila se, da sam poginao na Sremskom frontu, da li mi se otac razbolao i umreo posle godine, da li sam ja bio u toj školi, da li je moj stric se zvao Žika, da li... Čekajte, stanite čoveče, ko ste, mislim, sad on gleda, ne može ni, mada Čude nosi onu bradu uvek i ono kao, ne može ni da probio, ali ja imam problem, mene su Nemci zarobili, ja ne mogu da dokažem identitet. Ja sam, mene su mučili, pogledajte na šta ličim, sad jesu, da nije već tu se popilo, i uglavnom ovaj proguta to da je to Milan. Ja evo, nemam ništa, nemam, spavam kod onog kretena, onda je ovaj, ko on me primio, neće, hapse me stalno, nema, ne mogu dokumenta da izvadim, i ono, i mnogo, a Milane, jesi to ti, ma ja sam, druže, taj tu padne, daj ovamo, piće, sve, i ovaj čovjek povede njega, Čuda, kući da ga usini, nije imao decu, kući ga vodi, sutra će ga idu da ga usini, da najizad njegov greh više života. Zoki je jeo, pio sve, kako bol, šećer. Dobio studenjak je u četvrti, da, u četvrtom aprilu je bio. I sutra dan se sedi kod Kolarca, čeka se žrtva, ali nema Čude. Evo će od dana, predveče, evo ga Čude, jedno oko zatvoreno, usta, razvaljena. Samo, šta je bilo? Pa jebi ga, sve je bilo dobro. Idemo u spud, ja mu kažem, možda li prepišete imovi, ma može Milane, ti si oko moj, ide da te usinim ovo. I dolazi, tamo na vrata, otvara, zove, Zorka, nebitno, da vidiš koga sam našao, moj Milan, i jebi da tu krene zlo. Što? A ono bibliotekarka sa mog fakulteta, kaže, budalo jedna pijena, kog si dobro, njega zovu pop, četvrta godina, pop je dva. I, pa ubi čovjek moga u meni, ali jebi ga, pa smo jeli i pili, nije važno.
istinita priča. Je li to dosta priča? Yes. Ja mogu da vam pričam, mislim, ja sam, ima anegdota u kojima sam ja učestvovao, to rađe ne bih. Evo još jedna, kada spomenuli ste Jašu Grobarova. Evo, i završavamo. 2000, na primjer, prva, druga, mlada ambiciozna direktorka Doma kulture u Kuli preuzela i sad pravi književno veče i ona bi da... I pozove od dva oca i od gore majke. Pozove Čudeja Marijokova, mene, Milana Nenadića i... Milana Nenadića Svinju, mogu da ispričam i zašto se dobije nadimak Svinju. Ja to da mu kažem. Hoću. I Jašu Grobarova. Kao pjesici iz Beograda dolaze u ono, normalno, Marijokovo, koji je valjevski pesnik, taksista, da nas vozi kod deve i napijat ćemo se, idemo autobusu kod ono, nema se. Ona ženica sve to damo spremila, lepo, publika, sve malo, neko računa da će idioti dodu. Možete da ćemo dodu. I u 10 je bio valjda zadnji autobus iz Kule i da ona nas isprati, čak i neki honorarci budu poverti, buh, lutka. Normalno da to ništa nije bilo tako, ona je dobila nervni slom s nama. I uglavnom, sledeća scena je 6 ujutro, pošto prvi autobus za Beograd išao 6 ujutro i mi iz neke čarde tamo sve onako po onim ulicama se ide. U jednom trenutku nema Jaše Grobarova, okrenemo se kad on kleči pred jednom kapijom i laje na kapiju. I sad mi se vraćao šta je bilo, ono lala i sosa čuli ono neko laje, otvorili ono da vide što laje kjera ovako, tek Jaša odozda do skolanaka. Pa šta je, on je prvi počeo! Milan Nenadić Svinja je dobio ime 1993. Što rekla njegova, nažalost, znate za zlu sudbinu, oni i žena su se ugušili, i Leana. Dva, tri puta sam imao tu privilegiju da ga donesem do Petrova Radina, mislim, kao stvar u Beočenu. 1993. godine Desanka Maksimović proslavljala dao rođendan, dao 80 godina stvaralaštva, nešto u kući Đure Jakšića prepuno. I oni su njoj uzimali i kapute. Ona ih je primala da spave, onda je, recimo, Nenadić ukrade kaput, pa proda na Bobljaku i kaže, baba, mi prodali, nema rakije. Pa dobro, kaže, deco, ovako ste i tako njega zvala sine Milana. Mislila je da je talentovan, što i jeste, Milana Nenadić je jedan od najtalentovanih. I sedi sad te u šaragi, što se kaže, sedi, ne znam, Krca, Ambra, ne, Ambra je već bio umro. Krca, Brana Petrović, svi došli, Aca Sekulić, Milan Nenadić, sad i baba desa nacionale, recituje, zvučnici izbačeni, naravno, puno publike, sve u redu, sve je to u redu, naravno, i njen dan, i kao sad pričamo, i da li neko na kraju programa, ne znam, da li Mrav vodio, Mravić ili neko, da li vodio program, kao da li neko nešto ima da pita. I niko nema kao ništa, ona baka sa šeširom, ona je inače, naravno, bila divna žena, i je vidio, ona tamo pogleda nazad, a, pa kaži, sine Milane, Nenadić, ono već ustake, dobro, sve smo čuli, sve to lepo, nego, kako ti stojiš sa seksom? I ona mu kaže, sine Milane, ti si stvarno svinja. A, to je da, je. Tako mu je odgovorila, a onda njegova Jelena kaže, Milan, čovjek moj, nije mene što tebe ljudi zovu svinja, ti se odazivaš na to. Što govori o Tin Ujević, Bohemija je priprema umetničkog života, sad bilo za akademiju, za mrtvačnicu ili za ludnicu. Pomenu Tina Ujevića, Čude je tvrdio da je, kaže, kad može Tin da nosi šešir, zašto ne bih ja nosi? Eto, to je to. Ili ima, nema više pitanja, da? Hvala. Ima, izvinite. Samo jedno pitanje, da. Prvo ste, da kažemo, čovjek Pedro Duka. Naša poezija je barem jedan dio koji ste pisali, vrlo je, da mi kažem, depresivan imač. Odakle je to? Pa šizofrenik. Odvojena ličnost. Pa ne, ja sam vam vrlo ozbiljno odgovorio. Ovo je zvučalo kao šala. To su moje... Morate... Mislim, možda zvuči bez veze, ali... Treba čovjek da se spremi da umre dostojanstveno, mudro i pametno. I to treba da počne da radi na vreme.
pod uslovom da se ne dogodi daleko bilo neka bolest koja će od njega pretvoriti teret i njemu i okolini, ali ako... prosta vam je matematika, evo. U Srbiji je prosečan život muškarca, danas sam to nešto pričao, ne znam, da nego se ne ponavljam, 74 godine. Ja imam 60. Ako se držimo da sam prosek, ja imam još svega 14 godina. Vreme mi je da se spremim za to. Vi ste iznad prosek. Pa ne, dobro. Govorio sam o fizičku, mislim, kilometraža mi je velika. Mnogo sam se... Je li to to? Jeste. Ne, mislim, ja... Sada Živko, Živko, kako je moguće, sve pesnike u kojima je pitao, sve ih znam, odlično u kojima, pa njega ne znam, kako je A ne, njega, on je bio mlađa. Gospodine, vidite vi što ste propustili. Mnogo ste se kratko mogli. Ja sam se kužila kad sam bila kod njega, pa se svišao sam. Ja sam spavao kod njega. Zaprijem se, pa ne mogu biti.